možete imati državna preduzeća, javna preduzeća ako imate državu, uređenu državu. Imate neka dva oblika države od kojih mi preferiramo samo jedan. Jedno je da li mi uopšte imamo pravnu državu, pravnu i demokratsku državu, i ona je kao jedna ambijentalna celina, to je kao klima, je li tako? Onda možeš tu da sadiš određene socijalne biljke kao što je državno preduzeće ili javno preduzeće. Drugo, ako vi imate partijsku državu, kako mi usred naše velike zaljubljenosti u taj model imamo, onda imamo partijska i preduzeća. Jedno ključno pitanje koje stoji ispred svega toga, to je da li mi preferiramo i da li je u substrat našeg socijalnog uređenja građanin ili je podanik. To je ključno pitanje. Da li je... Drugo, iz toga ključnog pitanja se izvodi šta je društvena vrednost. Da li je to kompetencija ili lojalnost? Nažalost, mi smo odavno već i u komunizmu, to je također partijska država, profilirali da je sav naš uspeh zavisi od našeg političkog mesta u matrici političkoj koja raspodeljuje društveni uticaj. Znači, pa smo se morali učlanjivati u komunističku partiju da bi došli na čelo EPS-a, recimo. Ono što je bilo interesantno za komunizam i gde on imao i vrlina i mana, to je da nisi mogao biti direktor EPS-a ako nisi visoko pozicioniran u partiji. Najčešće si član CK da bi bio u Energoinvestu, Genexu ili u visokim strukturama. Ali ono što je u komunizmu bilo relativno onako moguće, to je da niži nivoji ipak se gledalo na kompetenciju, znači od tehničkog direktora pa do glavnih inženjera, pa do šefova pogona, pa tako dalje. Znači, imao si gore kapu partijsku, ali si imao dole profesionalce koji su koliko toliko znali da napravi dalekovode i brane i džerdape i tako dalje. Sada u ovoj tranziciji, i to ne samo kod nas, već diljem tih balkanskih zemalja, do te mere je ta politička ostrašćenost se razvila da ti više ne možeš biti ni portir, bre, ako nisu partiji. Ne možeš biti ni neki sitni službenik. I strašno se urušava kompetencija, a strašno se favorizuje lojalnost.